Počinjemo, 3, 4 sad. Razorna haubica. Razorna haubica. Haubica. Gdje je to Dora? Kako je ovo P-H? Razi kod tebe, profesor. Nije problem u dikciji, što mi zaboravljamo reči. To je to, ostaje 1-0 i imamo kao treću igru Pictionary. Dakle, jedno od vas crta, drugo treba da pogodi. U pitanju su filmovi. I ti crta, ja ne znam. Znači, moraš da nacrtaš film. Kapiraš? Tiki, desi. A pazi ti njega. Domaći film, tako je. I znači, kada ti jedna šapne, ne smije niko drugi da čuje svoj mozik, te nekako crtaš. Ako film ima dve reči... Rekao se s Anđelom. Aha, dobar je. Slobo, da li si pronašao kompromitujući materijal Kim nekad? Brate, evo ti te mene mire. Šta si prezao pod kompromitujući materijal? Seksi poruka s drugim, seksi snima, golotinja, neka ovo. Nikad. Kim. Makar i preko kume, ako bi to bilo neophodno za očuvanje veze sa slobom. Idemo. Da, učinu. Šanse ne. Nikada ne bih naubila nikome. Ne bih nikada. Ti nemaš dole, gledaš? Evo ga prvi gost. Pozove sve ona nitelja u svijetu da se udruži da glasa iza njega. Da uopšte ne budemo zajedno. Sve koji se samo zadovoljavaju. Joj, slove, prizvoli. Ne, ne, što mu smo samo. Koji su učestnice zadruge stvarno najviše dopadne? Pa je sad...